Ćao, sam Ljubo sa kanala CS Balkan i danas ćemo ponovo da jurimo probisvete. Čisto se zahvalim pošto mi je inspiraciju za današnji video doneo igrač protiv kog sam igrao juče. On je planirao da uđe u meč sa Cheatom, tačnije sa VH, i planirao je da taj VH krije. Ali posle dve izgubljene runde, on i njegov tim su pomislili da mi cheatujemo i zato je prestao da krije taj cheat. Ipak, to ga nije sprečilo da izgubi još 4-5 rundi, a onda je još jače krenuo da cheatuje i nismo mogli ništa da uradimo protiv njega, zato nadajmo se da ćemo ga sada dobiti u meču. Ako ne, makar ćemo nađemo nekog njegovog ekvivalentnog igrača. Naš prvi osumnjičeni danas igra na Officeu. To generalno nije mapa gde ljudi vole da cheatuju, ali svakako može da bude. Uključimo X-ray ako postoji mogućnost za to. X-ray je rešio da ne želi da se uključi. Uspeo sam. Ne znam zašto nije hteo odmah da se uključi X-ray, ali da vidimo da li zna. On zna da se nalazi protivnik sa leve strane, mada to može biti zbog toga što je video kako je crossovao. Ali se ipak povlači sa te pozicije. Njegov tim vodi 11-7 i on ima skor 21-12. Ne bog zna koliko jak skor. Jeste top frager u svom timu, top frager na celom serveru zapravo, sa 21 killom, mada to ne mora da znači ništa posebno. Njegov tim nastavlja da dobije runde, ovo je generalno je Office jako, jako te mapa. Ubio je ovog protivnika, iako nije baš nišanio u njega, pogodio ga u glavu kroz zid. Generalno, ako neko čituje, ne vidim zašto bi čitalo na Officeu i ne vidim zašto bi... Jedina čudna stvar kod njega je to što on čuva ugao i to je činjenica, ali... Okej. Ono je čak bio sumnjiv kill kako je on umro, ne kako je uspeo da ubije protivnika. Ali ima još vremena, možemo još da vidimo šta on zna. Zaista ne mogu da kažem da čituje. Zaista nemam osnova da kažem da čituje. Jedino što možda ima je VH, a ako ima, dovoljno dobro krije da ja ne mogu sa sigurnošću da kažem da on zapravo ima. Ponovo je popio metak u glavu, njegov tim već ima igrača manje. Ovo je možda bila slučajnost. On je gledao lika, ali moguće da je to samo bila slučajnost. Što ovi jako neobično igraju generalno i CT igrači, ne znam zašto skakuću okolo naokolo. To mi je izuzetno sumnjivo, zašto bi neko skakao tako kao Teletubbies? I šta? Ne, ne. Nisi valjda. Nisi valjda, Radovane, nisi valjda! Tebi ni spin bot ne pomaže, druže moj. Tebi ni spin bot ne pomaže. Okej, da, da, sad je... Sad je... U posljednjoj rundi je sebe osudio na sve. Ne mogu je staviti do duše da grifuje. Bio je, valjda ja mislim, fin prema saigračima, ali aim assistance je tu, to se videlo u posljednjoj rundi, vision assistance se videlo i ranije, i other external assistance, moram da kažem i to, zato što je spin bot i onda generalno kad je spin bot moram da kažem da ima sve. Tako da je to ono što ja mogu da kažem za njega, srami se, čituješ na Officeu seljačino glupa. Ovaj se dobro držao. Ali se na kraju ipak slomio. To ne može. Inspektor. Inspektor Ljuba. Kad ti dođe... Mesto za čitovanje. Das 2. Naš osumnjičeni... je prijavljen verovatno negde već u prvoj rundi. Tako da ovo već miriše na dobro. Kreće. Pištolj runda. Kupio je pancir i ostao na CT spawnu dok namesti čit. E, ne, namestio je cheat, ide mid, prvi igrač naravno popije glavu odmah, ide na B, što je neobično, iako su te igrači krenuli ka sajtu, on je to već sad shvatio i krenuo ka, mid je prazan. Okej. Još jedna glava. Još jedna glava. Još jedna glava. 4 metka, 1 čovek,
Nema Ace-a. Nema Ace-a, nema čak ni runde. Ovo je iznenađujuće. Dolaze te igrači na B site. Da imamo kako će se provesti. Odmah su izgubili bombu. Ubio dva čoveka. Još jednog. Ono što je neobično što izgleda da ne zna gde se nalaze protivnici. Moguće da samo smurfuje. Ma koliko pogađa glave, ima čak 87% headshota. Ma koliko pogađa glave, nije nemoguće da samo smurfuje. Iskreno sam očekivao da će ovo biti jako lak slučaj, ali nije. Da vidimo. Disciplina. Oho! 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 Cima mu se nišan. Tome je stvar, što mu se jako cima nišan. 91% headshota. Ne zna gde se nalaze protivnici, ali kao da je isključio VH, a kao da je ostavio neki aim assist. Malo mi je samo neobično to što pogleda ovako kada prolaze. On podigne nišan kada prolaze na te sponu. Dva te igrača su ušla u long. Nije još jedan. Da, sad jesu. Jedan je ispred B tunela. Ali on zna u kom grmu leži zec. Da li će ovo biti samo glave? Oće. Nema tu greške. Opa! I ponovo su izgubili rundu. On kad umre, on izgubi rundu. Izašao iz meča. Vratio se u meč. Nisam siguran, ali mislim da je prvo skoupovo, pa je ono... Meni je nemoguće da neko ovako bez greške igra. Iskreno mi je nemoguće, iskreno ne mogu da... iskreno ne mogu uzmem to kao činjenicu da neko tako neverovatno igra i da posle 17 killova on i dalje ima 88% headshota. Pritom da gađa ljude u glavu ako ima AWP. To je još jedna stvar koja mi je apsolutno nejasna. Ali ajde da vidimo. Imamo još verovatno par rundi. Namešta cheat možda? Moguće. O da da, imaš VH. Možete vi da krijete vaš VH, ali na kraju krajeva će Čika Ljubo da ga otkrije. Da. Da, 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 da. Nema ovde reči. Ima VH. Ima VH. Moj rezon toga jeste da niko normalan... Prvo što ćeš da uradiš ako pikuješ, ako, pogotovo kad igraš DAS 2, svako zna da igra DAS 2. I svako kad prvo što pogleda na vratima, neće pogleda kar, nego će pogleda odmah ulaz na B site. On je pogledao čoveka koji se nalazio iza zida. To je bilo sve za danas. Uhvatili smo dva probisveta koji se nisu dali sve do kraja njihovih Overwatch snimaka. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali. Hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal. A mi se vidimo sledeći put.